Nije devojka za kuću. Dobro. A zašto ti svoju lepu ženu nisi odveo kući? Ja svoju lepu ženu nisam odveo kući iz prostog razloga, zato što moja porodica ne prihvata njenu versku stranu. Prosto, čekajte, ljudi, bre! Prosto i jednostavno. Pogubi kontrolu s vama. Irma, fan Nastavi. Naš. Ne interesuje me ko je. Da je moj otac spokojni ovde. Ma ne da će vas smanjiti, vi ne znate koliko vi kazni već imate. To je neviđeno. Nastavi, molim te. To je to, nema šta da nastavim. Rekao sam zašto ona nije došla kod nas kući, jer se u kući osjeti... Nisam čuo Dena od njih, verujem, ja stojiš pored mene. Dobro, ja kažem, u našu kuću ona nije došla zato što je moji na osnovu njene vere nisu prihvatili i osjetio se animozitet. Ja u tom trenutku kada sam osjetio da nismo dobrodošli tu, tačnije ona, tad sam ja stavio tačku na to i to je to. I od tada ja u tu kuću nisam više ni ušao. To je to, nema šta... Došlo i to je to. Joj, ovog, ajde, majke. Tako da, misliš da to da nije ovo versko? Pa svika, ma nije, pa to je fora njihova. I to. Zašto je tvoja majka demantovala to za versko? Pa, normala žena. Kasnije. Ima šta je moja mama govorila, kako? Pa demantovala je kasnije. Pa demantovala onda da je Dalila zvala na rođendan, pa se sama sa sobom koškala kad se bila uključila u treću sezonu emisiju. Tako da ja neke stvari ne mogu da nateram, niti ne mogu da objasnim drugim ljudima, ali ja znam šta je i kako je. Mislim, znaju svi. Sad opet ulazim u neke detalje, treba malo da sedem, da se prisetim šta i kako je bilo. Uglavnom je bila i priča kada smo dolazili jedan dan, treba kao da se Dalili ispeče prasence kao kad mi dođemo. Jedna od situacija, za ostale ću se setiti kad bude malo odmaklo. Dalila, da čuma i tebe. Je to razlog zašto te nije odveo u kuću? A bili smo mi tamo, Milane, nije sad da nismo išli. A dobro, ali... ne misle oni kao da ti nisi bila, nego u principu... A misliš kao što nisam... I dalje. Ali si letela u Brno. Što ne živim tamo, je li to? Pa, kao doveo mlade. Pa dobro, zna se i ta priča, sve i to isto ispričano. Ne znam zašto mi se sad... Jer je on rekao stani da ona nije za kuću. Pa da. To, čula pitanje celo. Rekao si stani da ona nije za kuću, a ti tvoj nisi odveo. Da, pa dobro, to je ja sam dao odgovor. Znači, po njegove majice nisi ni ti za kuću. Ja se sjećam, Irma, molim meni te, ja pričam realno. Meni to nije smiješo, Irma, uopšte. Ja uopšte nju ne, ja tebe ništa sad ne podaštavam. Naravno, pa ona se smije, pa reko nije smiješo uopšte priča, zato što ljudi, većina oni su upućeni u gluposti u koje ne trebaju da budu upućeni, a u stvari koje su se ticale ovdje sve vrijeme godinama nekih stvari, to nemaju pojma i samo laprdaju. Da, pa si mi pisala za Biljanu da ispitam šta će kodati u salonu. Milane, znači, ja sam čula to isto što je i Dejan čuo. Znači, to nije bilo rekla kazala kao što je ovdje rekla kazala. Pa onda kad dođe do suda ili bilo čega, onda se povlače i tako dalje. Znači, to je bilo izrečeno lično iz usta osoba koje nama znače u životu. Znači, nama bliski ljudi. Rečeno je bilo da su pripremali za moj dolazak, ajde da ispečemo Dalili jedno prasence kad dođe. Zato što je... Svima poznato da ja ne jedem svinjsko meso i nemam o tome šta da pričam. Tako da sam ja i tada to shvatila kao uvredu. Ja to nisam mogla da znam. Znači u to vrijeme je Aleksandra bila, aj sad nećemo nju u tu priču da ubacujemo zato što ona više nije u toj priči. Tako da Ali eto u to vrijeme, znači kad su se dešavale te riječi, Aleksandra je bila tamo u Veterniku i zna kompletnu situaciju, apsolutno o čemu se radi. Međutim, kad se Biljana uključila u program, ne znam kad je to bilo, i u stvari ne, bila je u emisiji kod Dušice, kad je nju Dušica pitala da li je istina to. Da li je istina da vi imate averziju prema Dalili zato što ona druge vere, ona je na to odgovorila, Bože sačuvaj, pa ja imam zaposlenog radnika koji je Albanac i ja po tome pokazujem da ja nemam animozitet. Rekla je da njenoj porodici vašoj ima već dosta tih mešanih brakova. Nema i po... Dobro, sestra je kasnije. Ja se ovog sećam. Nećemo da mešamo sa sestrom. Da, tako da je ona tada rekla gdje je ono bilo u fazonu, čekaj, ti porediš radnika koji ti dolazi na posao, tu i bude ne znam koliko par sati, i nekog koje je sa tvojim sinom već 4 godine. Ali ja, Milane, smatram da tu postoji još nekih razloga i da ja to vjerovatno neću nikada ni saznati. A iskreno ti kažem, mene to i ne dotiče. Kako vrijeme prolazi, ja sam mom Dejanu rekla, ja stojim uvijek iza toga. Kad god on bude osjetio potrebu da on treba da ode i da priča sa svojom majkom, da on to uradi, da se uopšte ne obazire na te priče koje su rečene za mene, niti da ja njemu budem neka prepreka. Jednostavno, kad on neće da ode tamo iz razloga što on smatra da će oni njemu da pune glavu protiv mene, a da on to ne može da sluša i automatski da će ući u konflikt sa njima i da se tu nikad ništa neće riješiti.
Ja ne znam i griješila bi sad kad bi rekla da se to može riješiti. Nemam pojma, Milana, iskreno ti kažem, dug je period iza nas, sva što se tu izdešavalo, ali njena verzija prema meni se osjetila, opet moram da potegnem tu priču, prvog dana našeg zabavljanja kad smo Dejan i ja stupili u vezu, kad je ona došla u jednu emisiju i kad je ona rekla ok, David i Aleksandra, ali Dejan i Dalila ne trebaju da budu zajedno zato što je Dejan još uvijek beba, on je mali, ja sam ne znam neka karakondžula tamo koja je starija, ne znam koliko od njega, starija sam samo 2 godine, tako da već se tato osjetilo i otad je to sve krenulo. Onda se dolazilo u emisije kao podrška Davidu, nije bila podrška naša, itd. i razvijao se tu film. Kad smo imali okršaje sa Subotičkom, ona je uvijek stajala na stranu nje i Davida, nikad na našu. Vuklo se to godinama. Tako da, eto, sad koliko sam upoznata u to njeno posljednje uključenje kad smo mi bili u zadruzi, da je ona rekla da su njena vrata uvijek otvorena, da mi možemo tu doći. Ja sam tako isto rekla i za nju, da su naša vrata uvijek otvorena i da ja, koliko god ona mene želila zlo i koliko god izrekla neke ružne riječi za mene, kao što znate šta je rekla. Mislim, to nama nije prenio, ne znam, Fran ili neko iz realitija. To je nama prenio lično moj svekar Goran. I ja stojim iza toga. Znači, Goran je rekao one riječi da Bog da meni rak pojeo maternicu i da Bog da nikad djece nemala. Znači, to je on prenio. I kraj priče, ja sam tu završila kompletnu konverzaciju, jer evo kako je bila situacija. Ja sam bila u realitiju, Dejan je bio napolju. On je ušao nakon 3 mjeseca i legli smo u krevet da spavamo. I Dejan meni kaže, moram nešto da ti ispričam, uznemiran sam, ne mogu da dođem sebi. I on je krenuo tu da plače, da... Ja kažem, šta ti? Ja sam mislila, Milane, Bog zna šta se izdešavalo. U to vrijeme nam se i kuća pravila i svašta nešto je bilo. I ja sam tu baš pukla bila. Ja kažem, molim te reci šta je, ne znam šta je, Milane, zaključana sam. Kao što sad ne znamo šta je iza ovih zidina. I on meni kaže, moram da ti kažem, ne mogu da ćutim, rekao sam da neću reći, ali moram da ti kažem, mama je rekla to i to za tebe. I ponovio mi je te reči, na što sam ja ostala zgrožena. Ja sam njega pitala, odakle ti to, jesi siguran da je to rečeno? On je meni rekao da je to rekao Goran, njegov otac, i da mu je to on lično, znači nazvao ga na telefon i prenio. Biljana i dan danas ne želi da prizna tu priču. Ona i dan danas se pere od toga, kaže da Goran laže, da Goran ne priča istinu. Goran tvrdi da je istina i to je to. Eto, to je kompletna priča. Ja više s njom nisam bila ni u kakvim odnosima. Teške riječi između mene i nje, da sam ja nju vrijeđala nešto, nikad nisu padale niti će, ali da pričamo o situaciji, pričamo. To je to. Niti ja sad trebam tu da izigravam neku žrtvu, da glumim kao mene neko nije prihvatio, wow, možeš misliti. Niti sam jedina, Milane, niti sam jedina koja nije prihvaćena na ovom svijetu, niti ću biti posljednja koja nije prihvaćena. Sad se pitam iskreno, da li ti je prošlo kroz glavu kad je on rekao da ona nije za kuću? Ma ja to nisam ni čula, evo sad iskreno kažem. Dobro, to je njegovo mišljenje, ja ne ulazim u to ko je za kuću. Ja Stani nisam rekla nisi ti za kuću. Ja sam žensko... Roditelji njenog dečka su nju prihvatili. Dobro, mene to ne zanima. Ja sam žensko i ja ne mogu da ulazim u to da li je ona za kuću ili nije. Ti se znači, nije to tvoje mišljenje? Pa nisam ja to rekla, to je rekao... Dobro, Vladimir Tomović, to je, jeste, hvala ti Marijana što si me napomenula. Vladimir Tomović je neko ko važi za neko ko je patrijarhalno vaspitan, koliko se potežu više te riječi o vjerama i ne znam nija čemu. Sam on je rekao da nikada ne bi odveo djevojku kući koju njegova majka ne prihvati ili tako je nešto bilo. Porodica ne prihvati. Tako da ja bi da se ubacim samo vezano za Vladimira Tomovića. Žao mi je što nije ovdje, zato što vi svi imate neko vaše mišljenje i to je u redu na konto to kako ste ga upoznali. Ja najbolje znam kako su stvari stajale sa njim. Taj bi me i tekako odveo kući s obzirom da je uradio neke stvari koje samo on i ja znamo šta je uradio. Ja i njegova majka se jesmo čuli, da li bi oni mene prihvatili u budućnosti, ide, to je pitanje. Pa ja u to ne ulazim, niti me interesuje. Tako da, Vladimir je imao nešto što je prokockao, izgubio i što nikad više ne može da vrati i on će do kraja života to što je izgubio za tim da žali. Nadam se da će on naći neku sreću, nešto da iole slično onom što i tekako zna da će do kraja da žali što je izgubio. Pa dobro, a ti svi moji momci, što ja kad volim, ja tad grizem i borim se. Kad me neko izigra,
ja precrtam i on je za mene za ove mrtav. I to je to. Nije on jedini, na primjer. Pa ne znam, zaljubljena u mene. Nisam dala A da kažem zaljubljena. Jesi ti zaljubljena u mene, ja ne razumijem. Kao govno. Prema tome, ne može nikom ništa da mu radiš ovdje. Imaš ti neki drugi argument. Samo ustani, Đole, kad se obraćam, uči više. Samo malo. Čekajte. Da li imaš neki drugi argument? Što se tiče Dalile, što je to... Osim što kažeš da su vidjeli da je zlo, to možda ti da zaključiš. Ne, pola mojih drugarica, ne drugova, idu kod njegove majke, jer ona drži salon. Čekajte! Ja iz prve ruke tačno znam da ta žena ne pljuje nju i da ništa loše nije rekla protiv nje. A sad što ona... Joj, šta će ove spodobe da ulazi naše porodiče odnose koji se... Pa pola moji drugarice idu kod nje. Komšija je kao. A, na kakav komšija? Daj, nemojte me zajebavati. Pa pola moji drugarice... Kako on može da zna šta je bilo u našoj kući? Kako ova spodoba to može da zna? Pa zato što pola moji drugarice idu kod Biste, idu kod ove majke... Baš će tebi žena u salonu da priča o mene. Ali pola moji drugarice idu kod njih. Ma koje tvoje drugarice od danas do sutra? Nemoj me zajebavati. Kaže ona u salonu za Dalilu, ako ne pljuje. Ništa, ona ne pljuje uopšte nju, nego joj je krivo što je uvatila njega kao lanac, kao kjerče i što ga sad šete. Njena prošlost je bila jako loša, zato je žena procijenila to i ćao. Ali ne pljuje. Eto, a to što ova hoće kadar i što je zabranila njemu, to je naivan. Zato ima jednog druga u životu. Milane. Nikola po trčku. Ja bih shvatila da je moj muž, stupivši u vezu sa mnom, postao narkoman, alkoholičar, kockar, loš, pa da mene neko zbog toga mrzi. Mi smo se ostvarili apsolutno na svim poljima, osim na tom jednom, a da će Bog, ako Bog da i na tome. Tako da ja smatram da niti pijemo alkohol, niti se drogiramo, niti izlazimo sad, ostajemo po kafanama do 6 ujutru, ne znam nija šta. Živimo sasvim normalan život i evo, ta se priča uvijek potegne kad smo ovdje. Juče si se kockala. Ona što god ona vede, ja u sebi vičem šteta. Juče si se kockala, to je škandalska stvar. Ja kažem na osnovu čega majke kunu svoju djecu i tako dalje, ne znam, postoje kockar, postoje, ja nemam... Juče si se kockala, to je đavolska stvar, a kao ovdje... Aj, vidi ovog, ne mogu. E, vidite kako imate zatupljene ljude ovdje koji su stvarno veliki fanatici ovog realitija i koji su se raspitivali o nama, ali su dobijali, znate ono kad igrate gluvi telefona, pa dok dođe do uha kojeg treba da dođe, izmijeni se 100 priča. Dejane, kaže Dalila da to nije njeno mišljenje što si ti rekao za Staniju. Šta? Ne, ja. Pa neće biti deki i pravo ime. Ona zapi ne verujem ništa. Sada si nima ništa. Kaže da, eto, ona nije ni znala da si to rekao Staniji. Pa to da ona nije devojka. Dobro šta je da ona zna, ja sam govorio, nije ona ja, niti ona... Čekajte ljudi! Niti ona moje neko ugledalo da ona mora sada prati šta ja govorim ili šta radim. Ali uglavnom u principu da se osvrnem na Đoleta i na ovo što priča i ove švagerske priče i baš ono što se kaže salonske priče. Prvo ona ne zna da je meni mama ubacila neku bivšu devojku u reality koja mi nije bivša devojka, nego bila nagovorena od strane nje i Mungosa da rasturi mene, da kaže kako sam ja s njom bio i ne znam šta je, kakve su sve tu na neštaljke. Milica djevojka je doživjela udes, posle udesa se javila nama i rekla da je Biljana nagovorila da ona uđe u reality i predstavi se kao bivša djevojka Dejana da bi rasturila mene i njega. I onda će jedan Đole fanatik koji vodi sestru Svingera i da priča nešto o porodici. I onda on dođe sam si rekao da u vašim odnosima znaš kojim ne zna se koga prca. Ima pravo. Dobre, bre, Dalka. Dalka, to je kod nas Roma tako, a kako ti? Viš šta ima iza tebe koja... Evo, čoveka su poslali da te... Sada ne kažem. Pa su te ubacili zbog nje. Pa ti ne smeš više zbog nje. Na osnovu toga Pele je došao sad, njega su pitali koga poznaje, on je rekao... Baš ti je prošlo. Je poznaje, on je rekao tako. I eto, prema to, a vidi, nešto ga ne ja, nisam gotrila. Tako da, ali znam koliko laže i što sve je sve sprema. Kaka je to manipulatorica? Čime se sve sprema? Oćo te iko, tako, salatog i niko. Bre, rokali, bre, na sve rupe. Sve izdala, prodala ove se babo, bi odreku, dotad je moralisala, ovu onu. Znači, šuplja priča, sve, vazda se koristila istom demagogijom žrtve. Da li je moguće da ta priča Dalile, Dejana, Davida, Aleksandre, eto sad i roditelja, da ne pominjam ime, očuha, njeni roditelja.
da je moguće da to godinama nikad u životu nije završilo. Ali zato što imamo Milane... Naravno, zato što završilo je, nije Aleksandra tu. Ne, znaš šta je poenta? Poenta je što pričaju ljudi koji nisu učestvovali, bili s nama, koji znaju površno kao Irma. Irma može na osnovu onoga što je gledala i doživljavala da komentariče, ona nije bila s nama. Uopšte u sezoni. Ona i kad je bila, bila je kratko. Ona može samo da se nadoveže na priče onih učesnika tamo. Kako? Jel može Sobotička, po tvojom mišljenju? Da li može ona da pravi sud? Ja neću, samo sekund. Svako od nas može da iznese se za mišljenje. Ja neću da dajem više, samo da kažem sekundu. Ja donosim pravi sud. Ja neću da donosim pravi sud, niti se mešam u porodicu Dragović. Idemo na reklame. Malo ste se zavozali.